Tečno, tečno, tečno. Nek si se potužano. Trebamo se vratiti svi tamo izraći. Lijepoj. E, nek si sine. Trebamo se vratiti i izraći svi tamo. I pišet. Da, imeni jogurti, da imene prošli. Dobro ću mi napomenut, daj mi. Ne moći, daj. Ko će voziti? Daj vama to i daj o tim ženama vode traži. Ko će voziti?